početna grupa je bila 35 dece, ali svaki dan nam se pridružuju i novi članovi. Oni su podeljeni u pet grupa: mađioničari, trapez, akrobate, žongleri i fakiri, to je u stvari vrtenje vatre. Oni svi zajedno vežbaju svaki dan od 11 ovde u Partizanu i spremaju veliku predstavu za sredu. Deca iz Šida i deca iz prihvatnog centra Principovac zajedno spremaju predstavu koju će izvesti u sredu u 17 časova ovde u prostoru Partizana, i ovim putem bismo voljeli stvarno da pozovemo građane Šida da prisustvuju ovde, jer oni su toliko posvećeni, toliko vredni i zajedno su se toliko trudili da zaslužuju stvarno jedan veliki aplauz za njihov trud.